Gagi Đogan je sinoć u razgovoru sa Markom rekao da traži da dobije poziv sa svojom ćerkom Lunom Đogani na dan kada bude njen rođendan. Na te Gagijeve reči Marko je dodao, mada možda dođe do 8. marta, podsjećamo da je Luni tog datuma rođendan, a očigledno je da Marko zna za neke dogovore ili pregovore koji se kriju od gledalaca. Ostaje nam da vidimo.